Upravo u ovim trenucima završen je sastanak u Patrijaršiji. Premijer Ivica Dačić već je napustio zgradu u Patrijaršiji, nije se obraćao novinarima. Očekuje se da svakog trenutka izađu i predsednik Srbije Tomislav Nikolić i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Vučić i Dačić, pretpostavljam, idu u vladu Srbije za 17. kao što sam rekla, zakazana sednica vlade. A kakva će biti odluka vlade Srbije, može se već čitati iz jutrošnjih aktivnosti najveće stranke koje čini Srpske napredne stranke. Ona je održala sednicu predsedništva. Kako je to izgledalo i šta su naprednjaci odlučili? Više od toga od moje koleginice Žana Bulajić koja je to jutro spratila. Tako je, Tanja, naprednjaci su jutro, su možda neobičajno vreme, u 8 ujutro održali sednicu predsedništva. Dve glavne poruke koje su stigle iz sedišta najjače stranke u vladajućoj koaliciji jeste da ovakav papir kakav je sada da ne može da se potpiše, ali isto tako da se od Brisela traži da se dijalog nastavi što pre. Novinarima se obratio Aleksandar Vučić posle te sednice predsedništva i rekao da Srbija ne može da pristane na ucene i na poniženja, da ne može da ide ispod minimuma interesa srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Novinare je zanimalo i to da li očekuje neke negativne komentare sa zapada. Aleksandar Vučić je rekao da ne očekuje negativnu reakciju, ali da očekuje njihovu hitnu akciju, ako tako može da se kaže, posle dogovora Beograda. Aleksandar Vučić je ponovio da konkretan papir ne postoji, da se u stvari pretpostavlja se radi o tih 8 tačaka o kojima se do sada pregovaralo u Briselu, o kojima su pregovarali Beograd i Priština, i da oko određenih tačaka postoje veći spora, oko nekih je možda dogovori moguć u skorije vreme. Takođe, Aleksandar Vučić je ponovio da Srbije nema vremena da taktizira, da ideje o tome da se sačeka godinu ili dve pa da se pregovori nastave, da ne dolaze u obzir, bar za Srpsku naprednu stranku, i da svi koji imaju takve ideje, za to prvo mora da dobiju podršku građana na izborima, ali da vidimo kako je to jutro se izgledalo ovde u sedištu Srpske napredne stranke. Rani sastanak Aleksandra Vučića i članova predsjedništva u danu odluke za Srbiju. Dugo očekivani odgovor naprednjaka na ponudu Brisela, koja čak i nije bila u formi konkretnog papira. Naprednjaci predlažu da vlada od Brisela zatraži hitan nastavak dijaloga sa Prištinom. Srbija, kako navodi prvi potpredsednik vlade, ne želi da pristane na ucene i poniženje. Naš je predlog vlade Republike Srbije da utorak ono što nismo videli i ono što ne uvažava ni minimum naših nacionalnih interesa ne potpišemo, ali da istovremeno nastavimo razgovore. Papira nema, ali su sporne tačke ostale. Dodavanje novih opština srpskim opštinama na severu Kosova nije jedina tačka spora. Nismo dobili nikakav odgovor oko prisustva ili neprisustva kosovskih oružanih snaga u narednom periodu. Nemamo dovoljno jasan odgovor oko, dovoljno jasan, ne kažem da smo tu daleko. Tiče se obrazovanja i zdravstva, mislim da je tu potrebno samo pojašnjavanje i da tu nije, i da tu prosto nismo daleko. I ono što je još neophodno se dogovori, postoje razlike u onome što oni nazivaju panelima ili komorama, kako god hoćete, oko drugostepenih sudova. Na srpsko ne, prvi potpredsednik vlade ne očekuje negativne reakcije iz Brisela i Vašingtona, ali veruje da će srpski odgovor izazvati reakciju na zapadu. Dijalog je jedini mogući izlaz iz situacije u kojoj se nalaze Beograd i Priština. I u toku rata, kad vodite rat, a davno je rat završen, vi morate da sednete da razgovarate sa nekim. Mi moramo da nastavimo da razgovaramo i naša je želja da nastavimo da razgovaramo. Ako nismo stigli posle 8. runde, možda ćemo stići posle 9., možda posle 10., možda posle 12. Pa kome je problem? Je li problem da odemo do Brisela? Nama nije. I nama se, odmah da vam kažem, ne taktizira. Čekanje na povoljni trenutak za pregovor i rešenje za Kosovo, što bi značilo usporavanje evropskih integracija, nije opcija koja je prihvatljiva za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Da li vi hoćete da vodimo zemlju u uslovima izolacije? Ja lično i ova stranka u tome neće da učestvuje. Hoćemo da nastavimo razgovore i pregovore. I ti razgovori i pregovori moraju da budu nastavljeni zato što ne postoji drugo rešenje. Šta to znači? Da zatvorimo vrata Evropskoj uniji. Hoćete da kažete da ne razgovaramo ni sa kim u svetu?
Nema problema. Neka to radi neko drugi. Samo pre toga mora da dobije većinsku podršku naroda. Pre toga mora da nas pobedi na izborima. Predlog predsednika Srbije Tomislava Nikolića da bi razgovori mogli da se vrate pod okrilje Ujedinjenih nacija je lep, ali pitanje je, kako navodi lider naprednjaka, koliko je on i realan.